se tu iskomplikuje situacija, onda je to Amerika vodi recimo protiv Rusa, a ne Ukrajina. Ukrajina ne postoji za njih. Ona je njihova teritorija. Nažalost, to je tako. Dobro, prvo hvala vam na pozivu, nadam se da nećemo imati daljih tehničkih problema jer jedva smo vezu uspostavili, pa ću ja biti kratka i brzo ćemo razgovarati. Moje mišljenje je to da je u Francuskoj radio sistem Dominion, koji inače radi i u Srbiji, vjerojatno na neki primitivni način, ali to je sistem kojim je izabran Biden u Americi, što znači da je to sistem mašina koje izaberu nekog tirana na vlast, jer Macron faktički je izabran sa 25 svega posto Francuza i tih 25% to su verovatno ga mašine izgurale. Ovi drugi su glasali za druge ljude, apstinencija je bila velika, videli ste, znači radio je sistem krađa i to mi svi znamo. Sad je samo pitanje šta tamo ljudi mogu da urade, odnosno kako mogu da se bore, jer sledi unutrašnji, verovatno, nažalost, građanski rat zbog velikog siromaštva, bede i loše politike koju će taj čovek nastaviti. On je posljednji eksponent Bidenove administracije u Evropi, odnosno u Francuskoj, i on je taj koji će nastaviti dalju politiku zatezanja, zatvaranja, izmišljanja novih varijanti, patogenih, jel tako? O tome neću pričati da vas ne bi zatvorili, da ne pričamo ono zbog čega su nam skidali sva video snimanja. Znači, to je čovek koji nastavlja dalje politiku Rothschilda, kojom je i velikih banaka, milijardera, lopova, znači velikih kriminalaca, jer je tako i izabran, a sad su ga izgurale mašine. Žuti prsluci sa kojima sam ja bila u borbi dugo meseci do danas, svi mi koji smo na drugoj strani, u Francuskoj ima mnogo partija, nije samo jedna partija, ima mnogo grupa partija, pokreta koji su protiv ovog nasilja, svi smo mi glasali protiv, ali mašine su nadjačale nas. Znači, kad mašine nadjačaju narod, onda stoji samo unutrašnji rat, otpori, revolucija i građanski ratovi. Kad će to početi u Francuskoj, ne znam, kad im bude potpuno prazan frižider, verovatno tada, i bit će obračuna unutrašnjeg. Eto, to je moje mišljenje o toj zemlji, zato što će čovek koga su mašine izabrale još više zatezati sankcije Rusiji. Rusija će na to, oni inače daju oružje stalno tamo da bi se rat nastavljao, jer on je, kako da kažem, on sluša ono što mu Amerika naređuje, znači da naoružava dalje ljude protiv Rusa. Znači, Rusija će odgovoriti. Kad Rusija odgovori, u Francuskoj će nastati beda, siromaštvo, nestašice i tek tada će oni koji su bili pasivni i koji su nesrećom glasali za njega, tad će se i oni probuditi. Znači, onda će biti unutrašnji obračun, koliko će on trajati ne znam, ali očigledno da su to istorijski procesi kad mora da se desi neko čišćenje u određenoj zemlji, to sledi u čitavoj Evropi. Znači, po meni, rat će se negde i završiti u toj nesrećnoj Ukrajini, ali će početi u Evropi. Eto, to je najkraći od... Da li je Macron globalista? Naravno, pa on je ništa, on politički nije ništa, on nema nikakva politička ubeđenja, on je dosta inteligentan manipulator, politički on nema nikakve stavove, on je jednostavno izabran od strane velikih kartela bankarskih, a ja sam sve vreme pričala o tome, vi se sećate u Srbiji da su bankari počinjali, vodili i završavali sve ratove. Da su oni najveći zlikovci i najveći kriminalci su bankari, karteli, Goldman Sachs, JP Morgan, koji neće propasti, ali američke banke su uništile evropske banke. I sad još sankcije Rusiji, znači to je potpuno uništavanje Evrope. Nije samo pitanje da li je neko globalista, to više ništa danas ne znači. To su ljudi koji su ubice sopstvenih naroda. Takav je Trudeau u Kanadi,
takav je nažalost Macron u Francuskoj, takav je Biden u Americi, takav je Zelenski u Ukrajini. To su Soroševi proizvodi koji su ubice sopstvenih naroda. I dok se ti narodi zaista ne naoružaju da ih skinu, dotle će biti žrtve. Mi smo na Balkanu sve to odživeli, mi smo sve to videli, mi smo dovoljno krvarili, nažalost sad to ide kod njih. Znači, da li je globalista? Globalizam je jedna opcija politička. Ja mislim da oni nemaju nikakvu političku kulturu, ni Zelenski, ni on, ni ovaj Trudeau, ni Biden. To su najobičniji kriminalci koji odrađuju za velike kartele, za farmakomafiju i za program reduciranja stanovništva. I njima je u cilju da njihovi narodi što više, kako da kažem, trpe, da se reducira populacija, znači, ajde da budemo otvoreni, što više ljudi umre, njima je to u cilju, jer velika kriza koja je nastala 2008. na Wall Streetu nije zaustavljena, sve gora i gora. I doći će vreme velike gladi, kao u filmu Konje ubijaju, zar ne? Ja vam savjetujem da pogledate taj kultni film, da vidite šta nas čeka. I njima je naravno onda u interesu maltuzijski program da se reducira broj ljudi na planeti, pa onda svaki od tih kriminalaca u svojoj zemlji to radi. Posle 4., 5., 6., 7., 8. doze ovih eksperimentalnih tretmana, ljudi će masovno stradati, oboljevati, imati te autoimune bolesti. To je bilo izaveštanje ovog francuskog Nobelovca, koji je rekao da će svi koji su bili žrtve tih eksperimentalnih tretmana više puta, da će u budućnosti veoma loše proći. Neću sad te reči zbog vas da koristim, da vas ne izbrišu, ali jasno o čemu govorim. Tako da će jedan veliki broj ljudi će da umre. I mi to znamo. Ja sam sve vreme govorila, ljudi, otvorite oči, ovo je socijalni inženjering, slobodan si koliko si pametan, ako ne vidite šta nam rade, nećete preživeti. Nažalost, i u Francuskoj mnogi ljudi to ne vide. I tamo je stopa smrtnosti velika, oboljevaju od nekih čudnih bolesti naglo, bili su kobaji za eksperimente, niko im nije kriv, nisu hteli da nas poslušaju. Tako da, a ovom čoveku i svima njima, svim tim Soroševim kandidatima, njima odgovara da se smanji broj ljudi u svakoj njihovoj zemlji. Nažalost, to je strašno reći, ali to je istina. A vi znate da ja, evo, 2,5 godine do 3 govorim istinu. Ma kako bila strašna, mene je Kurir zato napadao, ta WC štampa u Srbiji, Informer me je napadao, 36 videa su mi skinuli jer sam govorila na stranim jezicima, pa znaju šta su skidali, jel? Ovde nas niko ne razume, ali kad govorite na franskom, engleskom i ruskom, kao što sam ja govorila, onda vas cenzurišu. To će se nastaviti, ali ja ću nastaviti svoju borbu. Ima neke nade, ako ovaj Musk bude manje cenzurisao Twitter, tu se neka nada javlja, tako da ćemo mi nastaviti borbu, ali kažem vam, bit će jako loše u takozvanoj zapadnoj Evropi. Biće jako loše. Njih čeka sada ono što smo mi jadnici u Srbiji već proživeli. Koje je vaše mišljenje o ratu u Ukrajini? O tome sam dosta govorila. Meni je zabranjen ulaz u Ukrajinu 2014. godine zato što sam tada sa francuskim poslanicima išla i bila sam protiv Majdana. Zabranili su mi, rekla sam da mi je to čast, da neću ni ići u tu zemlju dok se ne oslobodi. Moji su preci koreni po tatinoj baki iz tih nekih krajeva, oni su naravno bili Rusi, tamo drugih naroda nije ni bilo. Ovi su sad pokatoličeni Ukrajinci, nemam ništa protiv njih, ja poštujem svako ko se opredeli da bude to što želi, ali je izvesno da je Ukrajina 50 i neka američka država i da Ukrajina ne ratuje sa Rusijom, nego sa Rusijom ratuje Bidenova administracija. Dakle, ja neću reći Amerika, jer ja sam u Americi kratko vreme živela, imam puno prijatelja tamo, i bila sam na univerzitetu u Pennsylvania, to sam možda ranije i rekla, i nikad neću reći Amerika, reći ću Bidenova kriminalna administracija. Jer u Americi imate recimo Floridu koja je slobodna zemlja, DeSantis je slobodan čovek, znači moramo biti precizni. Kriminalna Bidenova administracija, Soros, Biden, Fauci, to su sve Bill Gates, to su sve serijske ubice. Oni ratuju u Ukrajini, ne ratuje nesrećan ukrajinski narod, nego oni ratuju sa Rusijom do posljednjeg Ukrajinca. Eto, to je moj stav. Jako je krvav rat, jako je mnogo žrtava, bit će još žrtava, ali bit će kao u Drugom svetskom ratu. Rusi će
ruska strana, ajde da tako kažemo, će odneti pobedu. Ukrajina će biti sigurno podeljena, neutralizovana, tako da sve to što šalju oružje ovom idiotu Zelenskom neće ničemu služiti. Njima to znači da bi prodali oružje, to je za njih dobra zarada, trgovina, takođe im znači jer njima životi Ukrajinaca nisu važni. Amerika, odnosno Bajdenova administracija ima svoje laboratore na toj teritoriji, ne znam da će to biti do 9. maja, to je veoma težak rat sa strašno mnogo žrtava, žao mi je svih njih, ali tako će biti. To je treći veliki rat, budući da je ceo svet ušao u taj rat i Japan je ušao, kao što znate, i sve zemlje izvinite, nije ceo svet ušao, Južna Amerika nije, Azija nije, Afrika nije, ali ono što zovemo zapadnom Evropom i ono što je učestvovalo i u Drugom svetskom ratu protiv saveznika, sve te zemlje su ponovo ušle u rat protiv Rusa i ponovo će po mom mišljenju izgubiti taj rat protiv Rusa, a ukrajinski narod je samo žrtva. I na kraju će oni to i shvatiti, ali taj kraj će biti težak za njih. To je moj stav. Kako će se svijet izboriti sa inflacijom? Pa sad zavisi u kojoj zemlji. Inflacija je prirodna posljedica prekomernog štampanja novca, a to se radi, upravo to rade ti bankarski karteli i Frankfurtska banka u Evropi, ta banka koja je napravila ovo čudo, oni štampaju pa štampaju. Zato sam ja rekla da je to Vajmarska republika, jer Vajmarska republika je u istoriji paradigma jedne jednačine, a ta jednačina glasi ovako: prekomerno štampanje novca, posle toga faza 2 je diktatura i faza 3 je rat. Faza 4 je glad i faza 5 je revolucija i faza 6 je opet rat, u kome se uspostavlja novi svet i obično bude nova Jalta i nova podela sveta. 2008. je propao Wall Street zbog prekomernog pljačkanja bankarskih lopova. Oni su sve ovo uzrokovali, onda su izmislili boleštine i i viruse da bi pokrili svoje pljačke. To je bila im nije uspela, jer većina ljudi u svetu je shvatila da je to bila operacija. Sad, pošto to nije uspelo, sad idu na fizičke ratove da bi tu redukciju stanovništva koju nisu uspeli da urade patogenim elementima, da bi sad to nastavili fizičkim ratom. Posle toga ide glad, siromaštvo, beda, na kraju ide buđenje svih ovih uspavanih guzonja u svetu koji ne vide još uvek šta se dešava jer su živeli bogato, ali onda se i oni na kraju probude kad im bude prazan frižider. Onda posle toga ide revolucija i posle toga ide nova obnova, novi Maršalov plan, nažalost, ili ja mislim da Maršalov plana više neće biti, nego će biti jedan novi svet postavljen na zlatnoj osnovi ponovo, jel tako, verovatno sa rubljom i sa još nekom monetom, i onda će verovatno biti i nova podela sveta, odnosno nova Jalta. To nama sledi, zato što taj novi poredak koji su oni hteli neće uspeti, jer nije uspeo, bit će novi poredak, a u tom novom poredku bit će završena era američkog dolara i svih ratova koje je ta kriminalna administracija vodila samo zbog para, zbog dolara i zbog banaka. Znači, posle ovog užasnog krvoprolića i inflacija svuda u svetu, u Srbiji bolje da i ne govorim jer mi smo poslednja sirotinja, ali inflacija će biti u Francuskoj ogromna, mislim neće biti nego je već počela, u Americi takođe, bez obzira što oni žive na račun evropskih banaka, ali i kod njih se itekako osjeća već beda. I u celoj Evropi jedini koji neće stradati, paradoksalno, jedini koji neće stradati jesu upravo oni koji su vezani za ruski kontinent. Naravno i njima će biti teško u prvo vreme, ali u drugo vreme oni ipak imaju i gas, i naftu, i zlato, i dijamante, i šume, i vode, i sopstvenu proizvodnju, tako da će najmanje siromaštva biti upravo u tim zemljama koje je Zapad hteo da uništi. A Zapad će dobiti bumerang i siromaštvo i beda će biti u njihovim zemljama.
Tako da ćemo mi morati totalno paradigmu da promenimo i ono nekadašnje naše srpsko, bogata Nemačka, bogata Francuska, bogata Engleska, to će sve da bude prohujalo sa vihorom i naši radnici Srbi koji rade Arbeit, znači rade u Nemačkoj, odjednom će shvatiti da više nema šta tamo da se radi, pa će se povlačiti u druge zemlje, jer u Nemačkoj, ukoliko Nemačka zaista istraje u sankcijama Rusiji, Amerika može Nemačkoj da da gas za 7 dana. Posle 7 dana više nema Nemačke. Prema tome, ili će da krše te sankcije, u što ja verujem, svi normalni ljudi u Evropi, ili će propasti. I onda će biti navala Evropljana koji će bežati na Balkan, u Afriku, u Rusiju, jer oni idu tamo gde možda se živi. Ako njih će biti jako teško. Zato sam ja rekla da sada treba ponovo pogledati film Konje ubijaju, zar ne, znači They Shoot Horses, Don't They, znači to je taj čuveni kultni film, da ljudi vide, naročito vi mlađi, da vidite šta nas čeka. Ja sam to odgledala 1000 puta, ali mladi ljudi koji ne znaju taj film treba da vide šta se dešavalo u Americi 29. godine, 1929. 30. godina, kad je bila velika kriza, siromaštvo, glad, beda, suicidi, samoubistva i kada su oni organizovali igranke da bi to sakrili od naroda. I na tim igrankama su zarađivali, a ljudi su masovno izvršavali samoubistva. E pa to čeka taj takozvani zapad. Žao mi je, jer ja imam mnogo prijatelja i dobrih ljudi na takozvanom zapadu, ali ti dobri ljudi će se na neki način spasti, a ovi koji su hteli nas da uništavaju ili da ratuju sa Rusijom, njima se veoma crno piše. I to što ste vi počeli sa inflacijom, to je samo prvi stepenik. Inflacija odavno postoji. Neće ničim biti rešena, doći će do jednog kolapsa i onda će ili prestati da krše te sankcije u odnosu na Rusiju ili će početi da umiru od gladi. Treba biti otvoren i govoriti jasno, bez uvijanja, to je to. Da li Amerika kontroliše svet kroz društvene mreže? Da li Amerika kontroliše? Pa naravno ne Amerika, nego kriminalci koji su internacionalne provenijencije, nisu samo Amerikanci, ima tu Engleza, Iraca koji recimo jedan u Irskoj idiot sedi i on nas prijavljuje da nam skidaju video, ja znam i ko je šta je, ide dojava iz Beograda pa onda preko tog Irca i tako dalje, sve smo mi to pohvatali. Nije to Amerika. Ne treba nikad kazati Amerika, nego kriminalci koji uništavaju i sam američki narod. Jer vidite, davne 1959. godine veliki američki pisac po imenu Arthur Miller bio je u mojoj kući, ja nisam bila rođena, ali moja majka je bila njegov veliki prijatelj. I to je jedan od intelektualaca koji je, evo sad se ovde gubi veza, ili već dobro, nije se izgubila, daj Bože da nas ne prekinu, koji je kritikovao Ameriku, koji je govorio mi Amerikanci stradamo zbog jednog kriminalnog sistema koji se svodi na security state, na kongres i na banke. I onda je posle toga njegova priča je bila i priča Walta Whitmana i Marka Twaina, jednog od najboljih prijatelja našeg Nikole Tesle, i ti hrabri Amerikanci su već tada optužili kriminalne krugove u Americi. Zato uvek treba govoriti o kriminalnim krugovima. Ti kriminalni krugovi postoje i u drugim zemljama, i u Italiji, i u Franciji, i u Srbiji. U Srbiji takako postoje ti zagovarači Dominiona i raznih mreža i razni, kako da kažem, denuncijatori, potkazivači, potkupljivači. Puna ih je Srbija, nažalost, odnosno Beograd, izvinite. Prema tome, ne možemo mi reći da Amerika kontroliše. To su kriminalni krugovi, naravno da je Facebook, Google, Amazon, to znamo da je odande poteklo, ali oni imaju svoje sluge u svim zemljama. Direktor Amazona je čovek koji ne plaća porez, to je najveći milijarder na svetu, koji se najviše obogatio za vreme ove takozvane pandemije, lažne pandemije. On je jedan od najvećih lopova svetskih koji ne plaća porez uopšte, a spada u najbogatije ljude u svetu i dok drugi nisu radili ove 2,5 godine, on se bogatio.
to jesu kriminalni krugovi, ali isto tako postoji nada da će recimo neki drugi krugovi, opet iz Amerike, zašto kažemo Amerike, jer je to tehnološki bila najnaprednija zemlja bila, da će ti neki krugovi napraviti protivtežu. Sada imate isto tako social truth koji ide iza ove Trumpove administracije, to će biti neke drugačije mreže. Pa imate to Ilona Muska, ne znam šta će onda uradi, ne kažem da je nimalo da je dobar, ali mi se dopalo to što je bio blokirao na Facebooku Bill Gatesa, doduše blokirao ga je 3 sata samo, ali blokirao ga je. Ipak to je kao neki mali alarm, bio opomena i dečko, kršiš pravila. To je prvi put u istoriji da je neko Bill Gatesa blokirao. Tako da vidjet ćemo, znate, to su ljudi koji gledaju svoj finansijski interes. Ako taj Elon Musk, koji uopšte nije glup, shvati da je njemu interes finansijski da pusti slobodu govora, onda će se neke stvari promeniti. Ali vidite, Rusi imaju svoje mreže. Imaju i Kinezi svoje mreže, samo Kina mi više nije uzor jer ovaj socijalni kredit koji oni rade i taj socijalni inženjerik mi se nimalo ne dopada. Ja sam nekada boravila u Pekingu, tamo i predavala, to je bila lepa zemlja koju sam upoznala, imam dobra iskustva, 2001. 2. 3. godina, međutim ovo što danas rade mi se ne dopada, to prijavljivanje ljudi, socijalne karte, kontrole, snimanja, kamere, to mi se nimalo ne sviđa i zato više ne citiram Kinu, ali recimo Rusi će imati svoje mreže. Na kraju krajeva IT-evci su svetski genijalci, oni mogu da rade za bilo koju zemlju i za bilo koje mreže. Zašto bi to bilo samo američke? Biće velikih promena u svetu. Tako da to vaše pitanje da li oni kontrolišu, jeste, to je stvar prošlosti po meni. Sada ćemo ući u jednu novu eru kada možda više te američke mreže neće kontrolisati, nego će nešto drugo biti napravljeno. Koje je vaše mišljenje o zelenoj agendi? O zelenoj agendi? Da. Ne znam na što mislite, ne znam da li mislite na ovo islamsko transverzalu ili na nešto drugo, a ne, mislite na ekološke pokrete, je to? Da. Pa ekološki pokreti su u svetu zloupotrebljeni od Centralne obaveštajne agencije još od 68. godine, kad je bila ta čuvena revolucija u Parizu, bila i kod nas u Srbiji, dobri ljudi su učestvovali, ali su svi prevareni. Ekološki pokreti uglavnom su manipulisani i plaćeni od Centralne obaveštajne agencije. Među njima ima dobrih ljudi koji zaista žele da se izbore za ekologiju, a tu Srbija je ekološka crna rupa, recimo, mislim, ovo je zagađivanje, trovanje, tako da sigurno ovde ima poštenih ljudi koji žele da to reše. Ali u principu, u zapadnim zemljama gotovo svi ekološki pokreti su, kako da kažem, ekspoziture Američke centralne agencije i plaćene od strane tih grupa da bi glumili lažne levičare, posle kojih uglavnom imaju jako velike pare i na kraju se i ne izbore za te svoje. Recimo, oni su bili protiv nuklearne energije, što je potpuno bez veze, jer nuklearna energija ništa ne zagađuje. Ona nema karbon uopšte, to nije CO2, to je najčistija energija. Prema tome, zašto su bili protiv nuklearne energije ekološki pokreti u zapadnoj Evropi? Pa zato što je to bila američka agenda. Jer De Gaulle je rekao svaka zemlja treba da ima nuklearnu energiju, jer je to najsigurniji način, pošto ako svaka zemlja ima nuklearnu energiju, onda ni jedna neće drugu napasti. Sad ćemo videti šta će da bude u ovom ratu. Jer kad samo neke sile imaju nuklearnu energiju, one mogu da niskog intenziteta gađaju druge zemlje visokog intenziteta, onda smo svi mrtvi. Ali ako je neka blaža radijacija, vi možete kad ste vi posjednik nuklearne energije da maltretirate druge zemlje. Ali ako sve zemlje imaju, kao što je De Gaulle rekao, a nemaju sve zemlje potencijal, Srbija je imala, ali to su uništili, nažalost. De Gaulle je govorio, Francuska je nuklearna sila, nama je potrebna nuklearna energija jer je to najbolja disuazivna mera. Kada znaju da imamo, neće nas niko napasti. I naravno, to je tačno. Prema tome, zbog čega su ekološki pokreti bili protiv nuklearne energije? Bez veze, to je najčistija energija. Znači, oni su radili u stvari za Američku obaveštajnu agenciju, a ne za ekološki zdrav život. Prema tome, oni su uglavnom na zapadu bili potkupljeni. Za Srbiju ne znam, pretpostavljam da ne mora biti tako, ali znamo šta je, kažem, njihovo poreklo, njihova anamneza. I evo, kad ste već to pitali, ja ostajem pri tome, nuklearna energija je najčistiji oblik energije i Srbije je trebalo da ima,
I ako bilo koji pokret u Srbiji bude protiv toga, onda ću ja biti protiv tog pokreta. Jer je to besmisleno. Tako prepoznajete da li su pravi ili su lažni. Jer pravi ekolozi ne treba da imaju ništa protiv čiste energije, koja je samo dobra disuezivna politička mera odbrambenog tipa i koja zapravo garantuje mir. A sve ostalo je onda lažna priča. Naravno, u svetu ima ekoloških ljudi koji su veoma pošteni i koji se zaista bore, ali treba ih tražiti. Da li ima šanse da Ukrajina pobedi ovaj rat? Pa po meni nema. Po meni nema, a ako bi se desilo da se iskomplikuje situacija, onda ja vam kažem da je Ukrajina 50 i neka američka država, prema tome onda bismo rekli da je Amerika pobedila, a ne Ukrajina. Ukrajina je beznačajna, nažalost. I Ukrajina je izabrana kao teren ljudi koje nacistička administracija Bajdenova smatra pod ljudima. To su ti Untermensch, to je ono što je Hitler zvao podljudi, žrtve, kobaj, pacovi za eksperimente, to su za njih Ukrajinci, nažalost. Za mene Ukrajinci nisu to, ja poštujem ukrajinski narod. Za tu Bajdenovu nacističku administraciju oni su ispod ljudi na kojima je trebalo raditi eksperimente i otud tamo milion tih laboratorija, sad kažem metaforički nema milion, ima ih možda 200, na kojima su oni te patogene eksperimente istraživali i tamo je bilo silnih boleština, neobjašnjenih posljednjih godina i tako dalje. Znači, Ukrajina je bila teren biološkog rata i probanja američke administracije. Tako da ako se tu iskomplikuje situacija, onda je to Amerika vodi recimo protiv Rusa, a ne Ukrajina. Ukrajina ne postoji za njih. Ona je njihova teritorija. Nažalost, to je tako. Ako pitate mene šta ja mislim da Amerika ne može nikada da pobedi rusku stranu i da će uz ogroman, nažalost, broj žrtava ruska strana odeti, bez obzira na sva naoružanja koja šalju u toj teritoriji, da će ruska strana ipak odneti pobedu. To je moje mišljenje. Mislim na vojnu pobedu. A politička pobeda je nešto drugo, a ekonomska pobeda je takođe nešto drugo, ali ekonomsku pobedu će ruska strana dobiti kada Zapad upozna šta je glad i siromaštvo. Jer oni su živjeli jako dobro, za razliku od nas Srba. Dobro, ja sam živjela tada u Francuskoj, ne žalim se, ali za razliku od Srba, Balkanaca, pa i Rusa, mnogih ljudi su na zapadu živjeli prokuracijski jako dobro, tako što su iscrpljivali druge narode, druge zemlje, krali zlato, krali pare i tako dalje. I njima je bio dobar život. Sad će se sve to okrenuti. Sad će oni videti kako izgleda siromaštvo i glad i tada će ruska strana dobiti i politički i psihološki rat. Ali prva faza je da dobije vojno, u što ja verujem. Da li želite emisije bez cenzure? Naime, veliki broj emisija koje mi snimimo je na ovaj ili onaj način cenzurisano od strane YouTube-a. Ako želite gledati emisije pre svih, da li želite da imate pogodnost gledanja emisija bez reklama, koje su jako iritantne? Ako želite jedno od navedenih benefita, preporučujem vam da posetite naš Patreon, prvi link u opisu videa. Pored navedenih pogodnosti su još mnoge, na primjer razgovor sa nama uživo, upoznavanje gostiju, postavljanje pitanja, tako da šta čekate, prvi link u opisu. Da li smo izgubili borbu protiv globalista? Naprotiv, izgubili su oni protiv nas. Sad ne znam ko smo to nas, ja govorim o mojoj grupi ljudi, ja učestvujem i na evropskim izborima i ja imam, izvinite prijatelje, kako vi kažete, antiglobaliste u čitavom svetu, mi nimalo nismo izgubili rat. Mi smo ga dobili, mi počinjemo da ga dobijamo i određeni broj čovečanstva će u nekom ključnom trenutku stati na našu stranu. Imajte u vidu da za rat nije potrebna većina. Za rat je potrebna manjina, osvešćena manjina, koja govori istinu, koja ljudima
objašnjava mehanizme manipulacije, to sam ja radila 2,5 godine govoreći šta je socijalni inženjering, šta je crna psihijatrija, šta je psihološka manipulacija, šta je laž. I govorila sam o ljudi, probudite se, Srbi, dignite dupeta, već jednom shvatite šta vam rade. Ali govorila sam i na drugim jezicima, wake up people, vidite šta vam rade, pa su me onda tamo cenzurisali. U Americi jedan moj video je ušao u Wiki Officialsa, govorim na moju veliku čast sa Orwellom. Prema tome nisu sve mogli da cenzurišu. Ima mnogo svesnih ljudi u svetu. Naš prijatelj Saša Dugin u Rusiji, veliki broj prijatelja u Francuskoj koji su potpuno svesni, veliki broj prijatelja u Italiji koji su potpuno svesni, veliki broj prijatelja u Floridi, slobodnoj zemlji, to je jedna američka slobodna zemlja, sad možda će biti i Arizona. Vidjeli ste da je Arizona izdala nalog za hapšenje Faucija. Neće odmah biti uhapšen, ali ipak će ga to stići na kraju. Znači, taj veliki broj svesnih ljudi u svetu nije nimalo zanemarljiv i mi nismo izgubili rat. Ja kad kažem mi, ja mislim na njih i naravno na sve svesne naše Srbe. Mi nismo izgubili rat, ali nismo ga još dobili. Mi smo počeli da ga dobijamo i onog trenutka kad se era dolara završi, a ka tome se ide, tada ćemo mi stupiti na scenu. I prema tome, vaše pitanje je upravo obrnuto, ne da oni nisu pobedili, nego oni sad počinju da gube. Oni počinju da gube. Ova panika u bankarskim krugovima u svetu, ova panika farmakomafije koja nije uspela da ubije dovoljan broj ljudi, koja nije uspela da proda dovoljan broj tih tretmana, ajde da ne kažemo reč zbog vašeg videa, koja nije uspela da reducira svetsku populaciju. Oni su u užasnoj panici, jer njihov nivo života je fenomenalan i da bi nastavili tako da žive, njima je potrebno da nas druge sklone sa ove planete. Ali to njima nije uspelo, a sad će im još manje uspeti, jer je sad počeo otvoreni rat koji će oni da izgube. Eto, to je to. Nismo mi izgubili, nego oni počinju da gube. To je moj odgovor. Da li se duboka država preselila u Kinu? Jeste. Duboka država se preselila u Kinu, zapravo Bajdenova administracija se preselila u Kinu i meni je zbog toga veoma žao jer sam ja bila profesor u Pekingu, to sam malo čas rekla, bila sam jako dobro tretirana, čak mnogo bolje tretirana nego francuski profesor, znači oni su hteli da pokažu, znali su da sam Srpkinja, ali sam išla kao francuski profesor. I meni se ta zemlja jako dopala, oni imaju videla sam i Zabranjeni grad u Beijingu i dolinu Mingova, bila sam u tibetanskim manastirima, bila sam u Šangaju, sve sam obišla i bila sam jednu veliku civilizaciju i veliku kulturu. Međutim, danas moram da kažem da se tamo upravo Bajdenova administracija, kriminalna administracija preselila i zahvaljujući nekim Kinezima koji su korumpirani, počeli su sa njima da rade. Oni sad optužuju Kineze, radili su zajedno. Jedino što čemu možemo da se nadamo, to je da će se tamo narod pobuniti protiv tih socijalnih mera, tirana, jer to nisu diktature, to su, znate, postoji i razlika između diktatora i tirana, velika razlika. Tako da će verovatno i tamo doći do revolta. Ali trenutno američka nacistička administracija Bajdena pokušava da od Kine napravi svoju ispostavu. Će im to uspeti, ne znam, mislim da im neće potpuno uspeti jer Kina nema prve materije, odnosno zlato, gas i tako dalje, naftu i to, i ona uglavnom zavisi od Rusije. A pošto je Rusija bliži sused od Amerike, mislim da će Kina ipak da se opredeli za geopolitički savez sa Rusijom, a to znači da neće dozvoliti da se njihovo stanovništvo kompletno korumpira i da služi ovom nacističkom režimu. Tako da će i tamo biti promjena. Trenutno, na vaše pitanje, trenutni odgovor je da, ali i to će se menjati. Da li će se Trump vratiti nazad na vladu u Americi? Ja to ne mogu da znam da će se on vratiti, i on je milijarder i to je čovek velikog kapitala, doduše 1000 puta bolje od Bajdena, ali i on je establishment. Ono što mene u Americi, ne znam da li će se vratiti, postoji verovatnoća da se vrati. Ono što mene raduje, to je situacija koja postoji kod DeSantisa. To je jedan svestan čovek,
normalan čovek, guverner Floride, koji ja bih volila da se on proglasi nezavisnost i da se izdvoji kao ne znam koja država američka, jer je tamo on sve shvatio. On je čak počeo sa doktorom Filmihom u Nemačkoj, koji je krenuo sa tim suđenjima za ovim zlikovcima pandemijskim, pa je to sada malo manje se o tome izveštava zato što je sve pokriveno ratom u Ukrajini, to dođe kao neka diverzija, ali DeSantis je sam krenuo u ta suđenja. On ima naravno kao guverner, ima novac, ima populaciju, ima infrastrukturu i poslednje što je radio, skupio je sve poštene lekare, sve poštene naučnike da govore istinu o ovim lažima koje smo slušali 2,5 godine. Tako da ja bi najviše voljela da se Amerika preko Floride oslobodi. Na kraju krajeva to će možda nešto i da bude. Jer meni je mnogo veća nada DeSantis nego Trump. Ali dobro, bit će i tamo svačega. Amerika je i snimila film Konje ubijaju, zar ne, zato što je doživjela 929. i 930. Velike gladi, velikog pomora i ogromnog broja samoubistava. A pošto to i opet sledi u Americi, sigurno je da će Biden biti oduvan, mislim Biden je oduvan, on je već mrtav, samo to ne vidi, ali ni ova Kamala neće ništa moći, bit će ta administracija sklonjena, to je sigurno. Onog trenutka kada bude uhapšen Fauci, a daj Bože da se to desi, ili barem sklonjen, ta će početi čišćenje i u samoj Americi. Zašto Amerika ne napadne Rusiju? Pa napala je preko Ukrajine. To se upravo desilo. Ne Amerika, opet da budemo Bidenova administracija. A to je to što se dešava u Ukrajini, to je napad njihov. To je njihov napad, jer kažem da Ukrajina ne postoji. Mislim, ne želim da uvredim taj narod, oni istorijski postoje, ja njih poštujem. A bez obzira su prešli, to su bili Rusi, pa koji su prešli u katoličanstvo, ok, budi što hoćeš. Ali Ukrajina je okupirana od strane, to je 50 i neka američka država. Prema tome, onaj rat koji Zelenski vodi, to je američki rat protiv Rusije, odnosno to je rat te administracije. Tako da se to već desilo. Upravo se to dešava sad. I oni će da izgube taj rat. To je sigurno. Eto, šta sad da kažem, optimistično možda za kraj ili već, ili imate još pitanja, kažete ili je slobodno. Da li Srbija treba da uvede sankcije Rusiji? Pa Srbija ako uvede sankcije Rusiji, onda smo sebi pucali u obe noge, odnosno u glavu. Ovaj čovek, jer taj čovek koji je na čelu, mislim, nije na čelu ničega, nego koji misli da je predsjednik Srbije, on će sigurno uvesti sankcije, ali će to da radi aproksimativno, polako, pokušat će da manipuliše, da se to ne vidi i tako da, pa to ruska administracija zna. Rusi neće nikad uvesti sankcije protiv srpskog naroda i to je jedino što je dobro. A da li će neke selektivne sankcije uvesti protiv onih u administraciji u Srbiji koja njih maltretira, ne poštuje, laže, obmanjuje, da upotrebim te obične izraze, to bih ja voljela da se dese neke selektivne sankcije protiv kriminalaca u Srbiji, a ne protiv srpskog naroda. I ako me pitate da li je pošteno što su zapadnjaci uveli sankcije ruskim tajkunima, ja bih rekla da je to najbolje što su uradili. Iako sam protiv sankcija Rusiji, ali sankcije Rusiji su sankcije raznim babuškama, ruskom narodu, siromašnjima, herojima, vojsci, deci, mladima, a sankcije tajkunima, pa to je najbolje što su mogli da uradi. Prema njima je i sam Putin bio ambivalentan. Neke je hteo da hapsi, neke je hteo da vrati u zemlju, da ih kontroliše. Međutim, to je najbolje. Znači, ti protiv tih, kako kaže veliki francuski pisac Georges Bernanos, bogati uvek izdaju. Imate te milijardere koje, da li im je Zapad uveo sankcije, jer misle da su oni ruski tajkuni, oni uopšte nisu ruski, oni su internacionalni kriminalci, njima je dobro što su uvedene sankcije. Pa tako i za Srbiju. Da ruska strana uvede, i ne samo ruska, nego i ove druge zemlje koje su na dobroj strani istorije, da uvedu sankcije kriminalcima u Srbiji. Ne srpskom narodu, dosta je toga bilo, nego samo kriminalcima u Srbiji. I ja se nadam tim selekcionim sankcijama ukoliko Srbija zvanično počne da zaobilazi
rusku stranu i da maltretira svoj narod. Jer uvesti sankcije Rusiji u ovom trenutku, to nije pitanje na čijoj ste političkoj strani, nego to je pitanje da li vi srpski narod poštujete ili ne. Ako vlast ne poštuje srpski narod, pa uvođenjem sankcija Rusiji želi da napravi bedu, siromaštvo i glad u Srbiji, a to je posljedica, onda treba, Rusi će shvatiti da treba selektivno njima da uvedu sankcije, da njima zamrznu sve što imaju, a ne brinite, imaju oni bankarske račune i tamo, da njima otmu imovinu, da njima onemoguće putovanje u Rusiju, da njima onemoguće da uđu u post-dolarsku eru, a da srpski narod na neki način poštede. To bi bilo pošteno. I mi se svi tome i nadamo. Rusi i srpski narod neće kazniti, ali kriminalce u Srbiji bilo bi dobro da kazni. Hrana postaje skuplja. Da li će biti i gladi? Pa evo već sad počinje. Već sad počinje, na zapadu se tuku za ulje, za brašno, mislim na zapadu. U nekim zemljama je počela histerija. Hrana je resurs. Hrana je u drevnom dobu bila isto što i zlatne poluge. U drevnom Egiptu ste imali žito. Žito je imalo ulogu zlata, dok nije došao taj plemeniti metal kao regulator ljudskih odnosa i moći i tako dalje. Zlato je novac kroz vreme, ja to uvek ponavljam, zbog toga je bitno imati zlato. Inače, šta radi kad neko okupira zemlju, prvo ukrade zlato iz te zemlje. Napoleon je krao zlato iz svih zemalja koje je napadao. Kada je izbio Majdan 2014. godine u Ukrajini, šta su Amerikanci prvo uradili? Evo to vam je dokaz da je Ukrajina 50 i neka američka država. Pa prvo su izneli zlato iz Ukrajine. 2014. kad je bio Majdan, takozvani prevrat u Kijevu, sve zlato ukrajinsko je iznela Amerika. I tad su oni žrtvovali ukrajinski narod, tad se znalo da će početi rat. Znači nije rat počeo sada, nego 2014. E pa, hrana je danas zlato. I ona naravno počinje, ona neće nestati u zemljama koje su agrarne, poljoprivredne, seljačke zemlje, hvala gospodu Bogu, kao Srbija, kao Rusija, kao Francuska, ipak poljoprivredna zemlja, bez obzira na sve, Norveška i tako dalje, te će zemlje preživeti, ali bit će velika nestašica. I na kraju krajeva ovi kriminalni milijarderi u Americi, oni tone hrane svake godine bace u okean, umesto da nahrane siromašne. Oni bacaju u okean ostatak hrane. E pa sad ćemo vidjeti šta će da bacaju. Možda će sami da skaču u taj okean. Kako vi vidite svijet za 10 godina? Evo Ilija, pošto mene sada čekaju neki prijatelji, evo ovo vam je lepo pitanje, pa možda bi bilo dobro i da ono bude završno. Kako vidim svijet za 10 godina? Vidim svijet kao u nekoj novoj, ajde politički, prvo u nekoj novoj Jalti podeljen na jedan drugačiji način. Svet je ujedinjen, naše duše su ujedinjene i savez duša poštenih ljudi i verujućih ljudi će uvek biti ujedinjen. Ali politika je nešto drugo, real politika će dovesti do neke nove Jalte, do neke nove podele zona, drugačije. I nećemo više imati bogati zapad i siromašan istok, nego će možda biti obrnuto. Eto tako vidim svet. A što se tiče ljudske duše, ja duboko verujem da četvrta kriminalna industrijska revolucija naciste Klausa Schwaba neće uspeti. Ali da ona, i da će svet ostati normalan, da ćemo ostati human beings, znači ljudska, humana bića, a ne neki kiborzi kako on to zamišlja i već priča o implantima u mozgu. Ja nemam ništa protiv nauke, ja predajem neurološku psihologiju, ja volim nauku i možda ćemo jednog dana i tragati za besmrtnošću, ali ne na taj način da par milijardera bude besmrtan, a da svi mi drugi budemo smrtni. Ne tako. Nego ako nauka bude napredovala, onda to treba da važi za sve nas. A ovi koji danas rade sa Klausom Schwabom, oni žele besmrtno samo za sebe i za sopstvene progeniture, a za nas žele smrt. Prema tome, ja duboko verujem da njihov prevrat, jer to su počeli nacisti, oni su samo nastavili ono što je radio Mengele. I ja duboko verujem da to neće uspeti, da ćemo ostati ljudska bića i za tih 10 godina, a da Klaus Schwab će nas gledati iz nekih večnih lovišta sa onog sveta, ljut i besan što njegov plan nije uspeo. I za kraj, evo možda za kraj, ako mogu sada da
eto, to da privedemo kraju, pošto kažem, neću dalje moći, a vama se zahvaljujem što ste mi dali priliku da pričam i pozdravljam vaš, kako da kažem, kanal i hvala vam što postojite i što se borite da se čuje istina. Da na kraju kažemo ovo, pozivam srpski narod i sve srpske rodoljube, ne patriote, ne suvereniste, to nisu naše reči, ajmo na srpske reči, pozivamo sve srpske rodoljube da spreče četvrtu industrijsku revoluciju naciste Švaba u Beogradu, prvo u Beogradu, pa onda u Srbiji, jer u Beogradu je već želi da otvori kancelariju. Nisam rekla da vas pozivam da bacate koktele, molotovljeve i da pucate na njih, ali pozivam srpski narod da se na sve načine odupremo tom nacističkom izdanku i da ta nacistička revolucija ne počne u našem slobodarskom Beogradu i Srbiji. Eto, neka to bude za početak. A sad za kraj kod vas. Hvala vam početni gledalci što ste gledali ovu emisiju i hvala vam što ste došli da gostujete. Sve najbolje i doviđenja.